Ljudi moji, pre nekoliko dana se desila jedna iskreno velika drama u vezi Robloxa i danas ćemo o toj drami da pričamo. Znači, ljudi moji, pročitali ste i naslov. Da, zapravo se desilo. Roblox je bio nebezbedno mesto za malu decu. Znači, ljudi moji, ovo se zapravo desilo 24. marta, ljudi moji. Roblox se potpuno pokvario, ali nije se pokvario ono kao, o, ne možete da igrate igri, ako uđete u igrice, možete da vam obrišu podatke. To je uobičajena stvar, to se nije desilo. Desilo se ono što niko u životu nije mislio da će se desiti, ali eto, s Robloxom se svašta dešava, a to je da im potpuno pukne chat filter. Znači, ljudi moji, 24. marta je svako mogao da piše šta god poželi. Mogli su da psuju, da vređaju na svakakve moguće načine i ništa se ne bi hashtagovalo. Sada stranica koja obaveštava sve što se dešava u Robloxu je rekla: sistem cenzurisanja koji je napravljen za username se pokvario i igrači su mogli da prave neprikladne username. Ovaj glitch u sistemu je dozvolio nekoliko hiljada loših username-a. I sad ovdje imate sliku, ova slika je cenzurisana, ali uglavnom piše veliki crni, ružna reč za crne ljude. Ljudi su mogli ovakve stvari da pišu u Robloxu, ljudi moji. Znači, bukvalno ne znam kako se to desilo, ali se desilo. I onda su ljudi moji 24. istog dana, tweet kaže da je Roblox zapravo ugasio da se prave profili. Znači, niko 24. nakon tog gliča nije mogao da pravi Roblox profile. Kao što vidite, ovdje slika pokazuje da je da su se sign upovi pauzirali, to znači ono da pravite profile, znači niste mogli da napravite nikakav Roblox profil ni na web sajtu ni na mobilnoj aplikaciji, znači nigde niste mogli da napravite Roblox profil zbog, jel te, ovog gliča. Ali naravno, Roblox je to uspeo da, jel te, završi i da sredi. I onda je stranica koja, jel te, objašnjava sve što se dešava sa Robloxom rekla: pravi profila se ponovo otvorilo i problem je sada rešen što se tiče bezobraznih imena. Očekujte da ćete biti banovani za nekoliko dana ako ste napravili ružan username. Znači, ali samo ako ste napravili ružan username u tom periodu. Znači, ako ste napravili, nekako uspjeli da napravite ružan username dok je Roblox bio potpuno normalan, znači nećete biti banovani. I onda su ovdje na ovom tweetu pričali kako su već počeli da banuju. Znači, ovo su dva profila. Znači, prvi se zove, pa ne smijem da vam kažem kako se zove, zato što će YouTube da me sredi, ali uglavnom pričaju o dupetu koje nešto radi. I drugi username je ružna rečenica koja počinje na S. Znači, na S je ružna rečenica na engleskom i na našem jeziku također počinje na S. Tako da pustit ću maštu na volju da vi mislite šta je. Ja naravno ne smijem da kažem, zato što jel te YouTube je takav, tako da ne smijem da vam kažem, ali da, ružna rečenica je. I naravno, tokom ovog perioda, jedan username je postao jako popularan na TikToku i na ostalim socijalnim mrežama, a to je username koji se prosto jednostavno zove FK, a kod nas je JE. Znači, JE, pa vi mislite šta je to, znači počinje na J, završava se na E. Tako da možda ste čak i videli ove username na TikToku, ja se nadam da niste, ali ako ste ih videli, da, mislim, šta ćete, takav je život. I onda, ljudi moji, nakon ovoga, ljudi su počeli da prave jako bezobrazne username. Znači, ovo je sve, ljudi moji, filtrirano, to je cenzurisano, zato što ove rečenice ovdje su katastrofalne. Ali ono što Roblox u stvari ne zna jeste da nisu banovali ništa što se tiče ružnih reći na našem jeziku. Znači, većina ružnih reći na našem jeziku zapravo mogu da prođu kroz Roblox filter za username i da zapravo imate username koji je ružna rečenica, ali bukvalno. Naprimjer, ljudi, napisao sam jednu jako poznatu rečenicu na našem jeziku, ružnu rečenicu, i ovo su sve, ljudi moji, igrice na osnovu te rečenice. Znači, bukvalno, ovo je
katastrofa. I ovo nije kao, to se desilo sada, evo, na primjer, jedna igrica koja je, jel te, ima tu ružnu rečenicu u sebi, je napravljena, ljudi moji, 2020. godine i još uvek nije banovana. Mislim, okej, ja kapiram da se oni više brinu kao no, za engleske te ružne reči, zato što, jel te, većina ljudi priča na engleskom, naravno, to je očigledno, ali to ne znači da, brate, trebaju da zaposlili ove druge. Mislim, zamislite, verovatno i u drugim jezicima, na primjer na italijanskom, španskom, nemam pojma, na nekom drugom jeziku možete također da napišete neku ružnu rečenicu i Roblox to neće skapirati zato što oni to nisu tu rečenicu nisu stavili u svoj chat filter sistem da banuje. I bukvalno te rečenice mogu da prolaze samo tako, a iste te rečenice kada ih prevedete na engleski ne mogu da prođu zato što su oni te rečenice banovali. Bukvalno sada neko dete koje priča, evo, srpski na primjer, vidi rečenicu d mi k i šta, mislim, razumete prosto. Ili roditelj tog deteta vidi to i šta, mislim, razumete. Šta da izađem iz svog profila da vidite da mogu zapravo da napišem username koji je ružna rečenica u Robloxu na srpskom jeziku, bukvalno. Evo, ja ću sad da napišem jednu ružnu rečenicu i vidjet ću da li će da prođe. Znači, na primjer, da vidim ovako. Evo, jedna ružna rečenica je prošla, znači, ne sad vam kažem šta sam napisao, ali napisao sam i broj 9901. I, bukvalno, Roblox je dozvolio da napišem nešto što, jel te, ne bi smelo. I, bukvalno, Roblox je meni dozvolio da napišem rečenicu i, bukvalno, jel mogu ja, bukvalno, da napravim ovaj profil? Ček, sad ću da lupim neku lozinku, nebitno je, i da vidim da li ja mogu zapravo da napravim ovaj profil, ljudi moji. Čekajte, znači, bukvalno, ako mogu da napravim profil sa ovakvim usernameom, znači, oni su ovaj username dozvolili, ali da vidim da li mogu da napravim profil. Ako to može, onda, brate, ne znam što vam kažem. Da, ljudi moji, zapravo je uspeo, napravio sam profil na osnovu velike ružne rečenice koju ne sam da izgovorim, ali bukvalno je Roblox to dozvolio, tako da možda je Roblox popravio sistem što se tiče ružnih reči na engleskom i da više ne mogu da prave username ružne username na engleskom jeziku, ali što se tiče ostalih ružnih reči na ostalim jezicima, evo, ja ne znam, ja sam na svom jeziku napisao ružnu rečenicu i uspelo je da prođe da napravim profil na osnovu te ružne rečenice, tako da izgleda da Roblox ne brine nešto mnogo o drugim jezicima što se tiče ružnih usernamea. I to nisam jedini, jako ima ovakav username, ljudi moji. Znači, pogledajte koliko, znači, ovo su sve ljudi koji imaju tu jednu ružnu rečenicu na srpskom jeziku kao njihov username ili kao njihov ovaj name tag, kako god se zove, display ime. Tako da, bukvalno, ljudi moji, ovo nije dobro, ni malo. I znači, imamo tu još više ružnih rečenica, znači, bukvalno, to nije dobro, tako da Roblox bi trebao da, jel te, malo popravi to. Naravno, ja vam ne bih preporučio da vi pravite ovakve username, ovakvi username postoje, ljudi moji, postoje. Naravno, ja uvek lično kada vidim tako neke loše username, ja to sve reportujem, kažem Robloxu šta to znači i nakon toga taj profil bude banovan. Tako da preporučujem svima da ako vidite neke ružne username, da na vašem jeziku ili na bilo kojem drugom jeziku, a da je ružna rečenica koja ne bi trebala da bude u Robloxu, prijavite, zato što prosto tako pomožete Robloxu da, jel te, stave te ružne rečenice na drugim jezicima u njihov chat filter, to jest ne chat filter, nego, brate, username filter, i da prosto, jel te, to bude normalno. Znači, njihov chat filter ne dozvoljava tako neke ružne rečenice, ali filter za username to dozvoljava. Tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ove kao dramice koja se desila. Znači, svi su mogli da pišu svašta za njihov Roblox username. Što se tiče igrica, kada psujete, to ne prolazi ili ako prođe, banovani ste. A što se tiče username-a, brate, username-i prolaze. Ne znam zašto, ali
Roblox bi trebao da poradi na sistemu za username, zato što chat filter im je džene, ok, i ako kažete ružnu rečenicu, bit ćete banovani, ali što se tiče username-a, brate, ne znam, znači ne znam šta tu ne valja, ali nešto ne valja. Ako vam se sviđa ovo vezno, ga lajkujte i mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu, čao. I nemojte psovati ni na engleskom, ni na srpskom, ni na hrvatskom, ni na španskom, ni na italijanskom, ni na ruskom, ni na japanskom, ni kineskom, ni korejskom, ni nebitno na kom jeziku, ne psujte.